Pozdrav ljudi, Crvena zvezda je uspjela da dobije rumunski Cluj sa 4-0 u četvrtom kolu kvalifikacija za Ligu Evrope u jednom jako teškom meču sa dva, rekao bih, dosta različita poluvremena da ipak dokaže da ima kvaliteta za Evropu i da nisu zaboravili da igraju fudbal. Ako uzmemo u obzir da je Šerif uspio da dobije Dinamo sa čak 3-0, više nego jasno da možda i toliko ta forma Crvene zvezde nije bila problem u trećem kolu kvalifikacija Lige šampiona, koliko u stvari jedna dobra ekipa Šerifa koju smo očito apsolutno svi podcenili. Ukoliko ste novi, moje ime je Marko, kanal Fudbal Star priča o domaćem fudbalu, danas malo hvalimo Zvezdu. Kao što sam rekao, odigrali su dva različita poluvremena. Jasno je bilo u prvom poluvremenu da mora da se odigra bolje. Jednostavno, posle toliko loših rezultata u Evropi, posle toliko osude navijača, moralo se krenuti dobro, moralo se ovo dobiti, jer pričao sam u najavi. Ok, Evropa je zagarantovana, Liga konferencije, što nije loše, ali ne bi bilo loše da Zvezda malo krene usponom, odnosno da ne nastavi da pada. I svakako da je ovo bio jedan lep uspon, odigralo se dosta bolje, više nego jasno da Cluj nije na nivou Šerifa. Videli smo da Cluj danas napadački nije bio toliko opasan. U prvom poluvremenu su pozicijono bili dobri, igrali dobar pressing, defanzivno bili jaki, ali je svakako Zvezda danas bila pre svega mnogo bolja. Vratio se Gaylor Kanga, o kojem ću kasnije malo pričati. Za početak idemo da pogledamo postave, prokomentarisat ćemo igre igrača Crvene zvezde i na taj način u stvari možda malo i ispričati o taktici. Što se tiče, ajde da kažemo, taktike Stankovića, ovo je svakako lepo oslikano, igrala je Zvezda 4-3-3, videli smo da je Ivanić bukvalno igrao u veznom redu, nisam ga odavno video tako defanzivnog i u defanzivnim akcijama, ali i kada bi počinjao napad bio bi nekako dosta nazad, jer ovo je bilo očekivano. U drugom meču protiv Šerifa Ivanić i Katej su bili odsečeni, nisu uspeli da se povežu sa ostatkom ekipe i tu je bio glavni problem. Ovo je sada delovalo dobro, tako da, ali ajmo da krenemo od početka. Borjan, Gobeljić, Dragović, Degenek i Rodić, zadnja linija. Možemo reći da su odradili dobar posao, pogotovo ću se osvrnuti na Dragovića i Degeneka. Nažalost, Degenek je zbog povrede, bojim se, nešto ozbiljnije morao da napusti teren. Znamo kada su u pitanju te povrede koje ne vidimo, odnosno bez udarca, kada se igrač, uslovno rečeno, sam povredi, da to zna da bude dosta teško, da tu mesečna pauza je gotovo zagarantovana. Nećemo ići u napred, sačekat ćemo da vidimo šta se dešava. Svakako da i Pankov kada je ušao bio sasvim ok, ali je tu već nekako Dragović došao do izražaja. Što se tiče Gobeljića, on je njegovo standardno odradio, u odbrani je bio ok, zaustavio je njihove napade, s te strane bio dosta dobar. Znamo da on ofanzivno nije na nivou Rodića, koji je danas ofanzivno bio, pa neću reći ključan igrač, ali svakako jako bitan. Puno je napadao, puno je otvarao šanse, jednostavno bilo je lakše da se igra po tom levom boku. Gotovo sve je Stanković bacio tamo, videli smo da i Ben ulazio u sredinu, gotovo pomagao tom levom boku i tu je zaista napravljena razlika. Kao što sam rekao, na sredini Ivanić sa nogo Kanga, danas sa nogo odličan, zaista toliko je bio čvrst, toliko se borio, videli smo da su protivnički igrači nekad bukvalno krenuli na njega da nasrnu, koliko su bili nemoćni, koliko je zaista dominirao terenom. Ivanić, odlično, sjajna partija zaista, pored toga što je radio u vezi, odlično je kreirao akcije. Imao je danas, ispravite me ako grešim, ali jedno 7-8 istrčavanja sa preko 20-30 metara. Kad igrač ukrade toliki deo terena, a to je upravo onaj najpotrebniji deo, odnosno sredina terena, to je onda jako bitno za ekipu. Gaylor Kanga, ne znam stvarno šta da kažem za ovog momka, ja pre svega ne znam koji je njegov problem. Igrao je dobro, bio je, nudio se, dobio loptu, išao napred i onda opet za malo da napravi gotovo identične gluposti kao protiv Šerifa, opet je napravio faul na samoj ivici 16-terca, mislim da je tad lopta završila na gornjoj strani mreže, sreća na gornjoj strani mreže, onda opet jedan glup žuti karton, moram samo da vidim koji je to bio minut,
71. minut na 3-0 on zadržava vreme, dobija žuti karton, totalna katastrofa. Bilo mi je jako simpatično gledajući Stankovića kako panično zove izmenu, daj vadi ga, malo je falilo da dobije crveni karton. Zaista tempirana bomba, ne znaš da će da eksplodira u protivničkom 16-tercu ili u našem, tako da zaista Kanga mi je sve manje i manje omiljen, ne volim ove nestabilne igrače. Ben, šta reći, Ben igra svoje standardno, klasično, kada ima lopte, uvek je dobar, postigao je gol, Kata i danas sjajan, zaista bio dosta motivisan, dobio onaj žuti karton, delovalo mi je da nema govora o žutom kartonu, čak je bilo na ivici prekršaja, međutim, kad sam malo vratio filmu nazad, mislim da je Kata i napravio jedno 7-8 faulova, jedno 2-3 dosta onako oštra kada je pokušao da zaustavi napade, pa mislim da je tu sudija nekako sabro sav taj njegov učinak, da kažem, i zbog toga mu dao žuti karton. Za kraj sam naravno ostavio Pavkova koji je odigrao sjajno. Zadnja njegova utakmica u Evropi bio jako kritikovan, izašao je na poluvremenu, pa je bilo priče šta je ovo, ko pušta ovog da igra, međutim, tada nije video lopte. Danas je on bio ključ. Zašto je on bio ključ? Idemo sada malo na taktiku. Pre svega, protiv Šerifa najveći problem je bila veza, odnosno prebacivanje lopte na protivničku polovinu. Ovog puta, da, Kanga je bio tu, sve to moglo da ide i po tepihu, što bi se reklo, ali ovog puta je Pavkov odradio veliki deo posla. Vraćao se gotovo na polovinu, uzimao loptu, videli smo da je Ben jako lepo trčao njemu iza leđa. Nisu prolazile te akcije, ali je bilo dovoljno da jednostavno protivničku odbranu pomeri nazad, jer igrali su jako visok presing Rumuni i pokušali su da urade ono što je i Šerif uradio, da što više pritisnu vezni red Crvene zvezde, da ih oteraju, da bukvalno ovaj napadački deo odseku od Kange, i mogu reći da su dosta u tome i uspeli. Utakmica je krenula jako dobro. Ako se setite, protiv Šerifa sam rekao da je bio veliki problem. Krenuo si presing, u drugom, trećem minutu ti se iz presinga javila jedna kontra protivnika i odmah si se povukao nazad. Sada je Zvezda krenula u taj presing, nastavila i odmah je to rezultiralo, eto, golom u petom minutu. Pa tu možemo pričati koliko je ta neka sreća koja se zaslužuje, moram tako da nazovem, bitna. Jednostavno, dobar presing, oduzeta lopta na sredini, brz pas, dobro su ispratili Ben i Pavkov i eto taj prvi gol, zaista Gorostas iz Begeča, kako ga zovu, je talija. U pripremnom meču sam pričao zašto ga stavljaš ako ga nećeš koristiti, međutim sada su ga koristili i ono što sam isto pomenuo, on je jednostavno talija Crvene zvezde, kada ne ide, kada je teško, kada treba postići taj bitan gol, on ga postiže. Super, 4 gola, svaka čast svim igračima, ali on je razbio taj maler. A to je bilo jako bitno, zato što je, kao što sam rekao, pad u igri Crvene zvezde, pad u atmosferi, pad kod navijača i ovaj gol je u stvari doneo taj moment da se malo skine taj teret sa leđa i da se nastavi dalje. Dosta je Kluž posle, da kažemo, preuzeo inicijativu, pre svega tim visokim presingom. Zvezda pokušavala na polu kontra nešto više da uradi, na neke brze izmene, nekim dugim pasom da dođe do gola. Uspevalo je, pravile su se prilike, ali svakako možemo reći da je ipak tu rumunska ekipa držala pod svoje. Oni su dobili ono što su želeli. Dobili su da Zvezda ne može da kreira te duge napade, da kreće polako kroz posed da dolazi do gola i svakako eto do tog 38. minuta je to i bio problem. E sada, taj 38. minut i gol kod 2-0, svakako da su ovde svi odradili veliki deo posla, i dobar centar šut, i sjajna, fenomenalna reakcija Pavkova, i lepo je to Kata ispratio, međutim, nisam uspeo da vidim, jer nijednom nisu vratili, kako je lepo, ako se ne varam, baš Ivanić uzeo loptu, uspeo da je ubaci iza leđa tog prvog bloka koji su Rumuni držali, odnosno tog visokog presinga koji bukvalno 20 minuta Crvenoj zvezdi nije dozvoljavao da napravi akciju. Uspeli su da prođu taj blok, otvorio se prostor i onda kasnije sve je bilo lakše, kažem uslovno rečeno lakše, jer tu je Zvezda ispala iz Lige šampiona. Taj blok Šerifa nije uspela da prođe, danas je uspela prođe. Prvi put presingom, drugi put sjajnim protrčavanjem, a onda dalje, kažem, sve je bilo lako. Drugo poluvreme,
Bukvalno ne moramo taktički ni da prođemo, izašla je samo jedna ekipa, Rumuni su morali da popuste na tom bloku, odnosno morali su da krenu malo ofanzivnije, da pokušaju da postignu neki gol, jednostavno da ne bude 2-0, da probaju da dođu do 2-1 i samim tim kada je popustio taj blok, kada se otvorio prostor na njihovoj polovini, Zvezda je to uspevala veoma, veoma dobro da iskoristi. Uzimala je lopte, Rumuni nisu igrali ni blizu onako dobro kao što su igrali u prvom poluvremenu. Sevale su polukontre, kontre, pa čak i napadi i na kraju eto Ben 68. 77. Ivanić iz kornera za 4-0. Svako kažem dva različita poluvremena, u prvom poluvremenu dva teško data gola, ali zaista morali su puno da se pomuče, kao što sam rekao, pressing, jedan, drugi, treći dodir, gol, drugi gol, pretrčavanje, opet prodor, centar šut, asistencija, gol, zaista su se puno trudili, dok je nekako u drugom poluvremenu sve to išlo mnogo, mnogo lakše. I sada već možemo reći da je Crvena zvezda jednom nogom u Ligi Evrope. Dobro je. Zašto je dobro? Nije neka velika razlika između Lige Konferencije i Lige Evrope. Broj bodova je tu negde, zarada je tu negde, ali je za Zvezdu jako bitno da zadrži prošlogodišnji nivo. Zvezda svake sezone, već ja bih rekao 5 sezona, ide stepenik po stepenik i bilo bi sada loše da taj stepenik bude niže. Tako da ide se u Ligu Evrope, čeka se grupa. U stvari, ajde, neću ni ja da trčim pred rudom, ali zaista 4-0 ispustiti nije teško, ali po meni Kluž napadački danas ništa nije pokazao. Imali su istina prečku iz neke zvezdine greške, imali su eto taj spoljni deo mreže, taj slobodnjak, opet zvezdina greška, ne pravi se onakav faul. Jednostavno nisu pokazali da imaju ofanzivnog arsenala u oružju, tako da ne vidim da bi oni Zvezdi mogli da postignu 4 gola. E sada, jedino, ne daj Bože da dođe neki loš dan, ali kažem, po meni, sa ovakvom igrom Crvena zvezda vrlo lako može da se nada Ligi Evrope. Pišite šta mislite, ko je po vama bio najbolji, ja sam stavio Pavkova, vidjeli ste na thumbnailu, po meni svakako taj prvi gol neverovatno bitan. On je taj koji je sve pokrenuo, kasnije sve to bilo mnogo lakše. Ljudi, vidimo se uskoro, pozdrav!